Projekat sveobuhvatne rekonstrukcije fabrike pijaće vode u Beočinu vredan je 600 miliona dinara. Obuhvatiće radove na rekonstrukciji i dogradnji postrojenja za prečišćavanje bunarske vode za vodosnabdevanje Beočina, kao i okolnih mesta na teritoriji te opštine. Ovo postrojenje će biti gotovo do kraja naredne godine. Sa ovim postrojenjem ćemo dobiti i veću količinu vode koja će se u realnom vremenu isporučivati, ali za pojedina mesta to zavisi i od podstanica, od kapaciteta koje imamo na samim tačkama isporuke vode, tako da je to sada rano govoriti. Ovo što sada radimo, stvaramo uslove, dakle, da voda dođe do svakog potrošača u Beočinskoj opštini, ali ovo je samo jedan deo sistema. Neophodne su i rekonstrukcije vodovodne mreže i rekonstrukcije pumpnih stanica na pojedinim pozicijama. Tako da, to je sada trajni zadatak. Mi smo na tome radili minuli godina u pojedinim selima Beočinske opštine, ali bez ovoga, bez, dakle, bazične investicije u sistem proizvodnje vode, to nije moguće. Ugovor za projekat rekonstrukcije i dogradnje fabrike vode u Beočinu potpisali su predsednica opštine Biljana Janković i izvođač radova direktor firme graditelj NS Ljupko Kalaba. Mi svi koji živimo ovde u Beočinu znamo da je za Beočin ovo veoma potrebno i raduje me pre svega to da imamo podršku pokrajinske vlade koja nam je izašla u susret i pomogla u rešavanju ovog našeg dugoročnog problema. Projekat će se raditi u nekoliko faza. Ukupna vrednost radova je 600 miliona dinara koja nam je obezbeđena preko uprave za kapitalna ulaganja i nadamo se da će sve biti u redu i da će se radovi završiti u očekivanom roku do kraja 2025. godine. U pokrajinskoj vladi navode da je u toku i izgradnja fabrike vode u Temerinu. Naglašavaju da su proteklih godina izdvojena znatna sredstva za revitalizaciju bunara, reni bunara i izvorišta vode.